recimo, postoji lista čekanja, da, kada je upis dece u pitanju, a opet, paradoksalno tome je ono da sve manje dece iz godine u godinu, a da opet nema dovoljno kapaciteta da se pokrije taj broj dece. A sa druge strane, da li to otvaranje novih objekata koje će uslediti u narednom periodu podrazumeva i zapošljavanje novog kadra? Pa dobro, kad je pitanje zapošljavanje novog kadra, to je ipak stvar države, to je zakon o državnih. Ono što jeste paradoksalno da mi trenutno imamo na stolu zakon koji bi trebalo 1. jula da stupi na snagu, koji podrazumeva smanjivanje zaposlenih. S jedne strane se pominje da će van snage stupiti onaj zakon o zabrani zapošljavanja u sektoru, s druge strane nam stižu uredbe da smanje broj zaposlenih, tako da mi dogovorimo o novim kadrovima, iluzorno je i ne zavisi od nas. Ono što jeste činjenica da bi, ako se stvore uslovi za novi objekat, trebalo i novi i određeni broj novih radnika koji bi pokrivali te grupe. S druge strane, kod nas ne postoji taj neki trend opadanja broja dece. Mi se držimo na nivou od prošle i prepošle godine. Ono što je činjenica da mi ne podižemo cene naših usluga u odnosu na ekonomsku cenu, to verovatno ne motiviše roditelje da i upisuju decu u vrtiće. Ne govorimo o onom obaveznom pripremno-predškolskom programu gde se vrtimo na neki broj od 450 do 500 deteta, nego govorim i za mlađe uzraste gde su vrlo povoljne cene boravka plus adekvatan tretman za tu decu i taj aspekt socijalizacije koji je izuzetno važan. Tako da se veliki broj roditelja odlučuje da i zbog toga upisuju decu, tako se zbog toga i javi određeni višak, to jest nedostatak mesta za određene mališane. Ono što je takođe važno, mi poštujemo normative koje su nam propisane od strane ministarstva o broju dece u grupama zbog bezbednosti i svih drugih razloga, tako da baš to poštovanje normativa nam stvara listu čekanja, ali smatramo da ćemo ipak rešiti tu listu čekanja na taj način kao što sam predvideo, ili eventualno u periodu kada je adaptacija, kad neki odustanu, pa onda kroz komisiju prijemo drugu decu pa je smanjimo, ali ne smemo da probijemo normative jer ipak normativi su propisani baš zbog toga da bi se nivo kvaliteta i nivo bezbednosti držao na nekom optimalnom mestu i to je ono što nas u stvari i mora da drži, tako da su u stvari to razlozi. Inače, za razliku od škola gde ima evidentno manji broj dece, u vrtićima se to ne primećuje za sada.